Jelena Karleuša važi za nekoga ko zaista nema dlake na jeziku. Ona je sada otvoreno ispričala šta misli o svojoj mlađoj koleginici Aleksandri Prijović. Karleuša, koja je nedavno objavila dva nova albuma Alfa i Omega, smatra da niko sa estrade ne može da je parira i u svom stilu je prokomentarisala mlađe koleginice. Dok je za Miricu Pavlović rekla sve najlepše, za Aleksandru Prijović smatra da je njena muzika zapravo davna prošlost. Samo Milica ima hit, pesmu Mašala koju je snimila ove godine sa mnom, rekla je Karleuša emisiji Prvi red na K1, a onda je prokomentarisala konstataciju novinara da Prijovićka ima hit Dam, dam, dam. O čijem albumu da pričaju? Sve što se snimilo ove godine nije se desio ni jedan veliki hit, počela je Karleuša i onda rekla, Prijovićkina pesma je za mene 2001. godina. Devika je super, Zvezde Granda su super, ali oni su prosto trash, a ja smatram da mi moramo da idemo napred, nikako 2001. godina, rekla je Karleuša u pomenutoj emisiji. Ona je nedavno i na Twitteru pisala o tome i rekla da je nije bio preterano veliki izazov da snimi 19 hitova na dva nova albuma, kad se u ovoj godini nije desila ni jedna hit pesma, niti hit album na muzičkom nebu. Svi zvuče kao da su došli iz 2001. Redom su svi omanuli i publici su ponudili jedno veliko ništa, napisala je nedavno Jelena Karleuša na Twitteru. I sad mnogi su ostali u šoku što je ona izdvojila baš Prijovićku, ali postoji oni koji misle da je Jelena u pravu. A šta vi mislite, da li je Aleksandra Prijović ove godine imala hit ili ipak ne? Da li vam njena pesma zvuči kao iz 2001. godine? Inače, Karleuša se našla u centru još jednog skandala, pošto ratuje trenutno sa Grand produkcijom, jer oni tvrde da je Karleuša photoshopirala rezultate gledanosti njenog koncerta koji se emitovao na Prvoj u isto vrijeme kada se emitovala emisija Zvezde Granda na Pinku. I sada je tu ozbiljna rasprava u toku. A danas se oglasio i Saša Popović koji je dodatno potvrdio tu teoriju Granda da je Karleuša sve lažirala, dok ona s druge strane tvrdi da nije i da su oni mrtvi bez nje i da ih niko ne gleda otkako ona više nije članica tog žirija. A šta vi mislite o svemu tome? Ko tu laže, a ko priča istinu? Pišite mi u komentarima, ne zaboravite da lajkujete video i da se subscribeujete. Asmin Durđić, koji je inače bivši muž aktuelne Aneli koja se nalazi u zadruzi, trenutno uživa u ljubavi sa Stanijom Dobrović, s kojom obilazi svetske destinacije. Svi su mislili da su Stanija i Asmin završili zauvek kada se saznalo da su zajedno i da je on imao ženu koja je ušla u zadrugu, ali kako domaći mediji prenose, njih dvoje su otputovali na Tajland, odakle Asmin uglavnom objavljuje slike sa Stanijom, a ovog puta je objavio samo njenu. I porukom isprovocirao mnoge. Asmin je objavio Staninu sliku na kojoj ona sedi u haljini sa šeširom, a napisao je sledeće. U jakoj ženi je vatra. Ako je volite, zagrejaće vas ceo dom. Ako je zlostavljate, ona će vas spaliti. Ovo je Stanija, napisao je Asmin i zbunio pratioce. Stanija i Asmin su se upoznali prošlog leta još, kad je on već bio u vezi sa drugom devojkom, kako piše Telegraf, a ne sa Aneli, s kojom je navodno bio u braku i s kojom ima dete. Ipak Stanija se nije oglašavala na ovu temu, niti je rekla da se pomirila sa Asminom, ali svakako ovo niko nije očekivao. Aneli, bivša navodna supruga Asmina, se nalazi u zadruzi i sada je mnogi povezuju sa Janjušem zato što s njim provodi vreme i čini se da su simpatije sve veće iz dana u dan, pa mnogi čekaju da njih dvoje stupe u vezu. Zato su je mnogi napali da ona zapravo samo glumi žrtvu, a zapravo je već zaljubljena u drugog muškarca. A Stanija je, kada je saznala za Aneli, kad je videla što se desilo u zadruzi, ostala u šoku i čak je gostovala u Amidžiju gde je rekla da ostavlja Asmina pošto prosto neće da učestvuje u tome i da ona uopšte nije znala da je on bio oženjen jer joj on to nije rekao. S druge strane, Asmin tvrdi u ovoj sapunici da nikad nije ni bio u braku sa Aneli. Tako da ima dosta tu kontradiktornosti. Mnogi su pisali da će Stanija možda ući u zadrugu da se obračuna lično sa Aneli. Što mnogi očekuju, pošto Stanija je neko ko je poznat po tome što ne želi da ukalja svoje ime. A jedna aktualna zadrugarka se čak izlanula da će Stanija ući u zadrugu, pa vidjet ćemo šta će se tu zapravo izdešavati.
Ako Stanija uđe, prirodno je da povede Asmina sa sobom i onda će zadruga imati onu, znate kako kažu, priču sezone. A da li će se to desiti i za koje pare, ostaje da vidimo. Šta vi mislite o cijeloj ovoj situaciji? Pišite mi u komentarima, lajkujte ovaj video i subscribeujte se na Trending. Voditelj Milan Milošević tužio je majku Miljane Kulić, Mariju, za uvrede koje mu je rekla na njegov račun dok je bio još u realitiju zadruga kao voditelj. Međutim, juče na sudu u Rumi palo je pomirenje, a Marija će platiti sve troškove suda. Ali ono što je rekla je zaintrigiralo sve. Istakla je da postoji mogućnost da gledaoci Miloševića i nju opet gledaju na malim ekranima. Milan Milošević i ja se mirimo svakodnevno preko poruka. Završavamo šta je bilo i to je to, sad sve ostavljamo iza sebe. Počela je priču Marija, a onda se umešao Milan i rekao da će to sve rešiti i da je on neko ko prašta. Također je rekao da se Marija pokajala i pokazala mu je da to nije namerno uradila. Svi su bili iznenađeni ovim pomirenjem, a posebno Marijinom izjavom da će najverovatnije i ona i Milan ući u reality, što niko nije očekivao. Zato što je Milan dao otkaz na Pinku, potom je neko vreme radio na Hajpu, međutim već neko vreme se šuška da će se on vratiti kao voditelj. Ali sada ove priče o reality učešću su iznenadile sve. Kada su novinari pitali Miloševića da li bi ušao u zadrugu, on je rekao da bi ušao, naravno, za dobre pare i da bi zapravo svuda ušao za dobre pare. A još je veće iznenađenje što je Marija Kulić rekla da bi mi ona mogla da uđe u reality zato što je trenutno u jako lošim odnosima sa produkcijom, kako je ona rekla. Tako da ukoliko se desi ovaj ulazak, on će svakako sve promeniti. Marija Kulić inače jako ljuta na Marka Đedovića, Kačavendu i Bebicu koji se nalaze u zadruzi i rekla je za medije juče da ne daj Bože da nekome oni budu prijatelji. Pa vidjet ćemo sada šta će se desiti, da li će Milan i Marija ući u zadrugu i poremetiti apsolutno sve ili će se možda ipak čak Milan Milošević vratiti kao voditelj, to svi očekuju. A što se tiče Miljane Kulić, ona ima dosta problema u zadruzi sa svojim bivšim momkom Bebicom, koji je preko noći promenio priču i sada sve najgore govori o Kulićima u čijoj kući živeo pa skoro 2 godine. Ukoliko uđe Marija Kulić, svakako će ta situacija sa Bebicom biti još zanimljivija, a sada ostaje da vidimo šta će se sve u narednom periodu pred nama izdešavati. A vi mi pišite u komentarima šta vi mislite o ovom pomirenju Marije i Milana, šta mislite da li će se on vratiti na Pink kao učesnik ili voditelj ili uopšte. Pišite mi sve to u komentarima, ne zaboravite obavezno da lajkujete ovaj video i da se subscribeujete na Trending.